Nu är vi och hälsar på ytterligare en av våra släktingar i byn Zaplansjka Toponica. Söndagen den troligtvis 5 augusti år 2012. Och han ska visa mig sin biodling. Det här är vi inne på deras gård. Mycket grönt här. Här är biodlingen. Ja, super. Fantastiskt. Može pričaš malo historiju kako si da čuvam, da jeste, čuvam. Jeste. A mogu. Te prvo snimaš pa posle pa da. Pa sad se snima. E, dobro. To mi je ujak poklonio jednu. Pa posle sam napravio 60. I onda sam nastavio tako, pa deca mi pomalo pomažu, ali pošto работа мора да иду на посо, баталише, тој сам ја ту одржавам, то тако. Па иде некако. У просеку је по 20 кило по кошницу, мед и тако. Обновљам матице на 2 године, 3, кад како. И тако је то. Тако да, стари се више, али добро. Ide. I tako je. A kako je život u selu? Se živi sad? Pa do. Mora kuj se gde rodio, to mi je dobro. Ne zna za bolje. I tako. Dobro, će idemo li sad? Ajde. Evo ga mali. Neće Gagi, vidiš ti. Kutret. Kako se ti zoveš mali? Žuđko. Pa malo na lecku veši tako. Ožive malo. Lepi. Al dobar. I dobro na kakao se vidiš. Ne, nema majku on tu. Ja. To je iz Leskovac doneseno malecko, a inači očuvao sam ga na mleku i na kebapčik. Žuti, Žućo. Zoveš ga Žuti. I odmah ide. Žućko, staje Žućko, ha? Ajde, ovdje. Ajde. Ajde. Ti si mnogo mecak. Al malecak, ubav. Ubav. To je život. Vredan je. Al dobro, životinka, neće živiti. A idemo. To su rezervni ramovi, nastavci. Kaže mi, koji živi ovdje na oko tebe? Kao vi, Adori, ko su? Šta su? Komšije. Šta oni radi? Poljoprivredu sam ovdje komšije. Pa poljoprivredu. Poljoprivredu mi, svi na poljoprivredu. I kako se zove te familije, imena? Pa isto, ovo je moj sin odmah. Ispod njega odmah komšija i smrdam pa se naselio tu. A prezime? A ovaj, cene. Ne mogu se sjetiti da tamo komu prezime veše. Marijanović. Ovamo komšija Dragan Ranči. On je poučitelj, direktor. Abre, bega, ne lede. Hoće da ga kila. Ne lede. Žućko. Ne lede. Hoće da se igra, da se mazi. Och bortom huset så ser vi dalgången. Det är byn Brestovats. Och tycker mig skymta motorvägen. Den internationella motorvägen.
Tu imam isto, to je samo jedno. Može idemo tamo da mi pokažeš. I to što pokazuješ, priča, kaži šta je to, kako se zove, šta se radi sa to. Evo, čuvamo i ovu travu. Šta je ta trava? Menta se zove, pomiriši je malo. Miriše kao, ne mogu sa tim, šta? Menta. Mm. A šta se radi to, čaj ili? Ha? Da se radi čaj od ovo? Čaj. Okay. Ovo sin radi u Sloveniju, pa uzeo ću od čoveka do te rauge. Mm. Nema pare da mu dade, pa uzme ovo, pa poštu zastu. Mm. Pa može se prodavati? Ona su ispravna, palu, idu, ali ne može se registruju. Što? Pa nema legalizacije. Aha. To. Pa ovo smo gore, radili sve. Tu je sin finansira, ono. I tu... To je stan ili... To će bude stan? Ne, tu si nije kuća. A to? A imaš jednu tamo na drum kuću, a ovo je kujna ovako. A to je samo kujna? Ovo je samo kujna ovde. E tako. Ovo kupatilo za svinje. I tako. Zdravo. Toni, odi. Evo ga. Šta radi ovdana? Treba svinje da se prasu dve mlade, pa da gi pregradi. A. I tako. To vi Adamovi. Aha. Pom za nekoliko dana pa ti ide za Sloveniju, tamo radi. I tako da. Eto, tu se bavimo, tu su pčelarstvo, gde, svinja, ovde, štala bila. Jeste, vidim, to je sve to. Jedno od drugo se prepravlja, rastura. Ovo smo izbacili, pošto smo materisali ovde, sve. Kompletno. Tako da. Šta je tu je? A kada je ova stara, ovo, to stavljeno? To je pre 40 godine. 1960, tako nešto, 80. Dedo, treba mi se kač. Se kač mi treba. Ha? Se kač. Ha? Se kač, gdje se treba možice. A, dobro. Kude je? Sad ću ga ja da nesem. Sedi tu sa zgodom. E, ja, te ga nađem. Ha? To je 73. godine prave. Da. Ovde ima dve mlade svinje, jednog je jedna onamo, jedna ne znam, tu iskočio. Da što ne znam. Pa se treba prase, sad za 50, 40 dana. Pa ih mora odvojiš, mora to, da ide tako rada sad. Samo to je pri kraju, gotovo, mora se rasturiti. To će rasturiti, to će bude bašna možda, li kuze. Šta planirate da bude? O, drugo da se nastavi. Drugo
ovo da se nastavi. Sjetite. Mali, gude, od, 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 od. Poznajete? Poznajete? A. I ona isto. Imao sam veću jednu od 350 kila. Ona dok ne vatim za njušku neće iskoči. Bravo majkori, sad će raditi. Ajde. To su mladi. Sad se treba prvi put prasiti. Oni prepadaš kočinice da... Moraju dvojni. Aha, ne, dobro vidim. Moraju dvojni. Ovaj bio sam kada imamo koluka, da treba luk uvedi kolica, luk snega, tako je. Vi ostio, fanite. Dobro. Ja rekao da su... Ne, sad kuće me, ja sam dobro. Bili smo kod mene. Idemo. Če se vidimo, imamo. Če se vidimo. Ajde, sve je lepše. Ajde, hvala vam. I to je tako, gavu. Niko, vidimo gdje sam to znaš. Nema problema tamo. I ovdje ovo... Ovo je glavni ulaz. Ove, ja pa mislim da je Ljubiša. Tu sam ja, ve. Pa ne sam mislim, ja sam da je Ljubiša. Ovo je isto, ovamo. Pa sam kalemio, hajde da vidiš. Kalemio sam crven bagren. Na cveta. Kažem. To je moje i ovaj salač i ovaj. A evo gdje sam kada imao bagremčići i ti je bagremčići ovoj. Evo tu je kalemeno i to je kad istera gore cveta roze, crveno. Če bude lepo. A fino ima da bude to. Pa evo gdje ovdje. To sam sve iskalemio. I kad poraste za dve godine ima da radi. Ovaj da cvetaju. I fino. A i dodem na nekoga prijatelja tako. Presadimo ga i tako. Tako da je to. Taj bagrem je isto to moje. Taj drvo tu. A ima da na put tu dole ide kod ovija dole. Aha, pa ovo je moj sin, taj kuća isto. Evo ga, ovo je moje plemlje ovdje. I tu oni idu naviše, idu nadole, idu i put se sastavlja s asfalt, pa ide kruži ovamo, tamo, tako. Da. A ovdje nema voda bez problema? A? Imate vodu bez problema? Pa imamo vodu, ali sad mnogo vrućina, pa poleva bašte. I nema da iskoči sad. Mislim da ima sad, ali povremeno ne staje. A ovdje na gore šta je? Ovo komšija. To još živi ljudi tu. Tu komšije. Ovdje nema nikoga na ovaj deo. Evo ga ovaj tamo. Od ovu kutiju na ovamo je veći komšije ovdje. A ovamo? A ovo sam pa... To je propada. To postinja. Ovo sam sadio onu žalostnu vrbu za... Da sedimo tu u ladovinu. A treba još malo porasti? Ha? Još je mada. Mada to ima da raste koje znaje koliko je. I kad se to stavio tu? Pre 3 godine. To znači 2009. godine? Da. I to je tako. Pa sam ovdje posadio pored asfalt. Bagremec, pa sam kalemio jabuke, kaj svije. Evo da je pored put. To nije naše, to je utrino, ali smo sadili pa neke dev deca. Evo nam gdje sam kalemio i jabuku i ovaj... Kajsiju, onaj krupni kajsije. Pa, kad prođu deca neka ide. A gdje ovaj put ide ovdje? Taj put ide ovdje, krivina je ovdje. Krivina pa ide tu prema crkvu. Crkva go je ovdje, ajde da je. Ovo je sad novu crkvu pravimo. I tu ide, pa poslije ima jedno selo Smrdan i novo selo.
Ovo je bilo divno, pa sam ga ja kalemio. Lepo se vatilo. A tako sam i kod slađu jelkinu. I jelku kalemio. Ovo su krupnije rasi. Samo ove godine mnogo retko radiše yes. zbog mraza. Bio je mnogo mraz. Dobro su postigli sa crku, beše samo ovaj materijal tu pre dve godine. Da, tako je. Tako je. Pa sad treba da se sakupu još pare pa da završno da se napravi. I tako. I, znači tu niko radi? Radi. Ne, sad mislim, nema da ne radi. Mislim kad je napravljena crkva da će tu bude neki ovija... Što veruju Boga tu da radi. Tu su striktno tije koji samo idu po crkve da pravo. Striktno to. I šta piše danas? Zabranjeno? Ovo je zabranjen bacanje otpada, đubre. Znači, nije dozvoljeno otpada se baca tu. Kaže mi, ovde je dole selo Zaplanjska Toponica. To. Tamo dole vidimo... To je sve Zaplansjka Toponica. A tamo na daleko u polje? Šta je to? To je Brestovac ili... To je Brestovac tamo što se vidi preko onog. A ovde je baza ovaj što se vidi dugačka zgrada. Tu je baza za pesak. Jeste, to je kod mosta. Kod mosta, eto, to je to. A ono je Brestovac, a ovo je Zaplansjka Toponica celo ovaj. Tu su 360 domova bili. A sad? Pa sad su smanjeni malo. Koliko ljudi živi, misliš? Pa sad je Bemnim u majku. To je crkva. Iz Leskovaca se vidi. Jeste, evo, to je Lipovica tamo. Ovo je Lipovica. A tamo gore je Čekmin. Pečenevac. I Pečenevac. Pa Čekmin ima tamo za... Od Pečenevac, evo. Ovo je desno stvar. Ovdana sam ja bio, 2010. godine, tu gore na brdo. Eto, to je taj crkva. Još jedan sprat je stavljio, a? Izgleda kao... Neće da nastavljava onoj, kao... A, to da bude. A ovde ima igralište za futbol. Jeste, tu. Tu da ne slazimo, to je... Bio sam tu. Lepa, da. Uglavnom tako. Znači, ovo je... Brestovac, pa Kočane, pa Doljevac. A, to je Brestovac, a tamo Kočane? Da. To je mnogo blizo Brestovac do Kočane? Pa blizo su. Kao Pečenjevci? Prilično. A tamo, podaleko tamo je Međa, je tako? Neko tamo je Međa. A to ne vidi se odavde? Ne vidi se. Međa je tako. A vidiš, ima neke kuće, to u sred polje neke stavljili su? To ove vikendice što su praveni. Evo tu jedna tu gore. Evo na tvoj. Moj voćnik. Tu smo bili juče. Znam. Da to stvarno neki pričaju da ti sidiš, paziš sa dvogleda. S dvogleda. Da ne kradem. Tačno tako. E pa sad svi znam. Pa znaju svi sad. A šta se desilo prošlu godinu? Tu neka vatra bila tu. A to su tamo Romovi. Tamo. Pa zapalu nešto, pa kad se proširi vatra. I bilo opasno za selo? Pa čak vatra išla vamo na breg, tamo. Pa ugasili su svi ljudi. I tako. Eno ovo trnje gde je izgorelo, vidi se. To je sve izgorelo, tu je vatra bila. I dobro što su asfaltirali ovde na gore, ovaj put. Taj put ide direktno, tamo ima ovde pravo. Ono drvo što se vidi onako odvojeno. Tamo pravo ide novo selo. A sad izgleda kao da će bude staro selo. Ljudi se... Nema ljudi. Nema. To je selo odumrlo. Asfalt ima, a smrdan je malo niže. Ovde u ovaj pravac. A da znaš koju godinu sela Toponica je stvorena? Uff, to da. Da se to zna, uopšte?
Ma zna neki ovi stariji ljudi možda zna, ja. Kažu to Turci kad su još držali, pa su ti imali pored reku topole. A? I kad se počeli ljudi naseljuju, kaže to je topolnica. A? Od topola, od drva topola. Tako da. A ovdje su živjeli ovaj muž i žena, pa deca, ćerke su imali dve, oni su dadoše ovije iz mreše i ostade to tako na miru. Na miru si ne bi. Pa se sećam 1918. godine, ništa nije, ovdje na gore nije bilo asfaltirano. Teško da dođe sa kola ovdje na gore. Pa, sve u svemu, pazi dobro, ne mari da mu jebe mate. Ono, onome se je dobro koji se tu rodio, koji je tu odrasao i ne zna za bolje, pa tera tako. Eto, Gago, to je tako. A ovo je pa drugi komšija tu. E, tako. Dobro, sad završavamo emisiju od selo Zaplanjska Toponica, snimano nedelju, sad je četvrti ili peti? Šesti je danas. A, šesti august. Da har inspirati bin Zaplanjska Toponica i hjärtat av Serbien. Här bor... Ja, här föddes min mor Rada och hennes bror och syster bor kvar här. Och vi har hälsat på en av deras, eller mina anhöriga. Vi har uppe och tittat på det nya kyrkbygget här uppe. Och här bor den här farbror. Så jag brukar vara hälsa på min mors syster. Och här avslutar vi för kameran börjar bli väldigt het. Det är 46 grader. Så det är 46 penny. Više od 40 po dana termometar jutros. Jeste, ali... ne kažu da su 41 da će budu, ali više ima. Oni imaju više Švedsku, 16 stepeni, vruće kod njih. Pazi da se ne udariš. Kločlet.